Evo, još malo pa novi dan. E, Šast, prvo pitanje, šta, je li tebi stvarno Tara slupala Mercedes? Ne, ja sam slupao, kako zove, ljudi sad povezaju zbog pesme, kao, što kažem, slupala mi srce kao automobil. Ja to poredim sa automobilom, kad se slupa automobil, to je ogromna šteta, tako da, to je samo poređenje. Ja sam slupao Mercedes. Dobro. Da. Ti si rekao da više niste zajedno, da nemate kontakt, da ovo, da ono, a stiglo mi je mnogo poruka, ja ću sada pročitati jednu. Odnosi se baš na tebe, evo stigao bi na Twitter, jednu najlepšu mrežu gdje su najdivniji ljudi na Twitteru, sve dobronamerno, ono, baš divna mreža. Ovako, šta si radio juče sa Tarom na pumpi prema Makedon ili MK, ne znam šta to znači. Viđen je ona kapuljača, ti pričim na pumpi, BMW X6 crna matirana. Nisam se vidio sa Tarom. Ljudi povezuju sve i svašta, ljudi sami kreiraju neke priče, tako da lažu. Nema veze. Nema, ma kako? Pa jesi bio, jesi ti vozio BMW, bio na pumpi? Ja vozim X6, da, BMW, ali ne, naravno. Ali bio neko s tom u kolima možda juče, kad je neko video prekriče? Ne. Sa njom se nisam video, ne znam koliko. Ne. Dobro. Želite jedan apel, lep, humano nešto da kažemo. Maju, izvoli. Tako je, da. Da se Vesna samostalno kreće, ako može da se pošalje poruka 939 na broj 3030. 939 na 3030. Iako može za malu lanu isto, Boro, da li si našao? Isto, samo da, isto za malu lanu. 851 na 3030. Tako je, za malu lanu. I evo da kažemo isto za Boška, da kažemo isto i za njega, za Uroša da pobedi opaku bolest. 10.05, 3030 i budi human, 10.05, 4.55. Ljudi, kogod može za bilo koji broj, ono, pretplatite se na mesečnom nivou da vam se skida, ja mislim, 200 dinara. Ko može, naravno, ko je u mogućnosti da se pomažemo? Uspeli smo mnoge stvari da rešimo. Eto, i meni je stigla gomila toga, evo, ja ću skoristiti onda u sljedećoj emisiji. I onda kaže, sljedeća emisija će biti jedna kulturna priča, glumačka priča, tako da već se pripremim na ozbiljno ludilo. A? Maco, ti sad živiš u Beogradu? Da. Definitivno si odlučila da pređeš ovdje? Da. Zbog posla? Pa iskreno i volim Beograd, volim Beograđane, volim Beograd, sve mi se sviđa ovdje, tako da. Lepo. Koji je deo grada? Novi Beograd. Novi Beograd. Ha, znam ja, znao sam. Boro, stiglo je isto gomila poruka na vaš nastup, ja sam rekao Saša i Brenna, pa stižu Novi Zorica i Kemiš. Ozbiljno razmislite. Ozbiljno razmislite ovdje. Ja sam ti malo pre rekao, ne znam se ovo što dobro piše. Kažem, iskreno, ja, Maca i ja smo ovdje to počeli, ovdje ćemo to i da završimo. I Miki da bude menadžer. Zamisli, to je to. Da, zamisli da dođemo, eto, žurka je zadruzi i pojimo se s jednom pesmom Miki kad bi nas vidio, pao bi u nesas. Pa evo, razmislit će verovato što da ne, što da ne. Majo, kako ti je sad kad gledaš od kuće zadrug? Pa više pratim klipove koje mi ljudi šalju, ali da kažem nisam nešto pretjerano opterećena jer mogu samo da gledam, ne mogu da reagujem. Da, kako je tvoj tata? Tate, odlično, pozdravljam ga ovom prilikom. Dobro je. Ja sam mislio će on ući u zadrugu, pošto je bilo raznih priča, ali... Ne, tamo posto. Ipak ne. Da li ima šanse tebe da spuma, pošto isto gomila stigla pozdrava od muškog roda za tebe, ja sad neću to da iznosim javno, da te neko smuva iz sad ovog realnog života, mimo zadrugi, sad nekog da sretneš na ulici. Negde u šetnju, u klubu, otkud znam, ambulanti. Znaš kako, ja kad imam dečka i... Kada sam zaljubljena, da. Mislim, znaš kako, ja nikada nikoga prva nisam povredila u prethodnom odnosu. Ali umeš da vratiš ozbiljno. Da. Kada me prvi povrede, ozbiljno umem da vratim, ali shvatila sam i da to nema nikakvu poentu. Samo se treba okrenuti, otići. Niko ne treba da se zadrža u odnosu koji mu ne prija. Meni je ovako sada lepo i voljela bih da moj odnos potraje i da naravno moj dečko ne pravi greške. Ok, inače će zažaliti što se rodio. Inače će biti veselo. Tako je, krajnje razumno, dobro šta lagano i to je to, pa nema šta, nema greška. Dobro, hvala što ste bili moji gosti. Ja sad da bi ovaj mi se završila sa visokim rejtingom, evo da kažem publici koji razne stvari pričaju, misle, evo, večeras ste razvalili, hvala vam, pošto ljudi vas stvarno vole da gledaju i ove stvari koje su pričali. Ja ću probati u nekoj da pozovem neke mlade matematičare, da napravimo neku jednačinu astronomsku i to, pošto zaista ih nema u medijima, ali da vidimo koliko će to biti gledano. Pokušat ćemo da vam podarim poklone. Evo, ša... Može rakija meni. Gorki list. Dobro. Ovo je bolje, vidi, ovo je zdravije. Jeste, zdravije i radi lepo, da. Radi čarobno. Sviđa mi se. Naravno, evo, izvoli. Hvala.
Ja ću ovako malo da prošaram poklone. Ana live, sjajno što baš meni je alkohol. Maja je već, mislim, ono... Ja sam živ dokaz. Ovo, što, baloni. Prava stvar. Prava stvar, prava stvar. Maco, izvoli, ako ikad budete... Vidi, ne samo estetska, nego i sve ostalo, oni imaju sve sve šta ti zatreba. Tako je, odmašu. Znači, šta god, boli me noga, ne znam ovo, sve. Ja sam uvek za te umerene estetske korekcije, tako da... Apsolutno. Ana Life sledeće biti... Umerenost, mera je sve. Definitivno moj izbor. Mera je sve. Mera je sve. Nešto sitno, dinamitno. Maju sjajna stvar, biota intima, svaka žena ovo treba da koristi. Definitivno. Probiotik, urinarni, crevni, vaginalni trakt, ovo je za zdravlje, ovo ludo vreme, jako bitna stvar i preporučujemo svim damama. Muškarci, ovaj sok koji smo usisali, Boro, top je sok. Turbovit drink, znači, hiljadu, jedan sokić, 1000 mg vitamina C, M ukusno, M zdravo, brate. Mene ispucalo, baš dobro. Znači, evo ti izvoli. Hvala. Da podeliš u kraju. Eto, da, bit će, eto, vidimo. Ša, budeš šalerdi u kraju. Iz metroa nešto za tebe, neka obućica lagana. Može, hvala. Mogu da otvorim da vidim šta? Naravno, naravno, možeš da otvoriš. Uuu, osjeđaju mi se, majke, evo, bez zezre. To za svadbu da ostaviš. Ne, ozbiljna giljica, majka. Može i preko dana i uveć. Hvala, hvala puno. Patiko cipela popularna, to je to, najbolja stvar na svetu. Hvala puno. I za sve moje drage goste, Soccer Bet, znači partner ove emisije i što se muzike tiče i akcije i sporta. Aktivirat ćemo se još više sljedećeg utorka i za vas, poštovani gledalci, izvoli Boro. Svi ćete vi dobiti to. Teslu ne mogu da vam dam. Prečišćivač vazduha jer je sjajan, jer šta će meni da prečišćava vazduh, ali vidi mali R2D2 kako je dobro. Kao da znaju da volim vazduh. Stoji tu, ne čuješ ga, čisti vazduh, kao da si, ne znam, na nekoj planini, a pored jezera. I to je taj osjećaj. Maco, hvala ti da divno poklon, video sam šta je. Hvala i tebi. Šta je, molim te, ili možda nam kažeš? Ja ne znam šta je ovo, ali neka ovo ostane enigma. Ja ne znam, ja sam lično mislio da je ovo miš za kompjuter, ali nije. Pa može da posluži kao miš. Pa može da se pomera kao miš. Imam i USB i vidiš, imam ovdje dugme, ovo je vjerojatno ono left click, ono. Pa šta je to, neka nam Maca objasni, šta je to, Maca? Ne, ne, neka, bolje da ja otkrijem. Neka ono otkrijem. Nemoj da mi rušiš, nemoj da mi rušiš, nemoj da mi rušiš ovo, jer vidiš ti šta je. I ja mislim da je to to, da smo sve, legend je na meni, Bošnjački je u studiju i mislim da smo rekli sve. Mnogo vam hvala što ste bili moji gosti, želim vam puno uspeha i sreće i vidjet ćemo se na prvom fitness treningu koji budeš bila ša, čekate s novom numerom ili eto sad neče zimlji, Boro također i Majo, mi ćemo se vratno družiti u nekom narednom periodu s obzirom na dešavanja u zadruzi ili ako tebi u prijatnom životu nešto se eto zanimljivo desi. Naravno, ko meni je uvek zanimljivo. Ne sumnjam, ne sumnjam. To bi bilo to, vidimo se za 7 dana, već sam najavio šta vas čeka i Ariza za kraj izvodi meni jedno najmiljenih pesama trenutno.